Zajednički sastanak vlada Kosova i Albanije i vest da će se oformiti fond za pomoć Albancima u Preševskoj dolini nisu naišli na odobravanje Srba na jugu zemlje. A gde su Srbi na jugu Srbije? Samo to da pitam. Gde smo mi? Pa ne samo njima i nama. Možda neko treba da pomogne. Ja mislim da je ovo država koja je poklonila najveće pažnje nacionalnim manjinama skoro od svih država u Evropskoj uniji. A eto, opet nešto fali. To što fali, ja ne znam. Sa druge strane, Albanci su nezadovoljni svojim položajem. Albanci su diskriminisani u krajnosti, u ovom području. Imao mladi, dosta kadar, završio školu, fakultet, pa napuštao, prešao, napuštao, možda i Srbije pa van. To nije rešeno, ali jedini za to je. Kad bi imao posao, niko ne bi išao. Ali ja još ne idem, ali moguće da idem i ja. Zamenik predsednika opštine Preševo, Skender Destani, nije zadovoljan jučerašnjom sednicom u Prizrenu. Albancima u Preševskoj dolini potrebna je, kako kaže, politička, a ne finansijska pomoć. Taj pomoć od 100.000 evra što je na konferenciji za štampu izjavio gospodin Rama, ovaj predsednik vlade Albanije, ja mislim da je to nije seriozna stvar, jer 100.000 eura za Preševsku dolinu, to u stvari ne znači ništa. I srpska zajednica na jugu zemlje želi da pomogne, ali uz koordinaciju vlade Srbije. Ko će, kada će, kojim sredstvima i na kojoj imovini ulagati u ovim okolnostima, verujem da o svemu tome odlučuje vlada Republike Srbije i naravno u stepenu svojih ovlašćenja i nadležnosti lokalna samouprava. Svaki drugačiji pristup je nedobronameran i neprihvatljiv. Odbor za ljudska prava u Preševu podržava zajedničku sednicu vlada Kosova i Albanije kao korak ka unapređenju odnosa u regionu. Biće bolje i za ekonomski razvoj, ali i za poboljšanje situacije između države i albanske zajednice ovde. Prva sednica dve vlade u Prizrenu obeležena je potpisivanjem sporazuma o saradnji u oblasti olakšavanja trgovine, transporta i evrointegracija.